Sad sam Donja Ljubija. Da zabilježim ovo, da se zna da smo u Donju Ljubi. E to smo baš ovo... Kako ono ime, prezime? Kolonić. Ime? Fatima. Ovo sam našu drugarcu. Ja. Kozarčanku, molim te, staru zagrad. To je obavezno. E, tako da znaš. Ulaz u Ljubiju. Već 4. april 2017. Evo me u Ljubiji. Da malo zabilježimo videom, više manje slikom Ljubiju. Ovo je kapija. Ežer Ljubija. Pa će ovaj rudnik proraditi, to su još veliko pitanje. Jako malo raje u čaršiji. Našao sam svog radnog kolegu, jakara Franc. Ovdje. Nekad je ovo bila divna čaršija. On se dođe nekad na koržu. Ja mislim da ovo je najveći objekat u Ljubiji.